svima pevačica lepše pušta? Pa ne znam, kažu... Pa ne znam pravo da vam kažem, nešto mi sad to ne pada na pamet. Uglavnom kažu da je mnogo bolje bez šminke ili sa vrlo malo šminke. Ali mi moramo se šminkamo, tako da šminka je neophodna. Šta dečaci kažu? Više vole mama sa i bez šminke. Oni vole kad se mama dotera. To je Ćao. Oni vole kad je mama sređena, tako da to je valjda... A ja sam uglavnom u kući raštrgana sam.